E sad, možete vi šta god hoćete da mislite, ja s ovim ne znam ništa. Mislim, znam i pojedinačno sve šta ovo bi... Kad Erik gleda, Superman, to! Da. E, ali ovom Eriku ovde fali nešto da bi postao Superman, bez obzira na svu klopu, fali malo muzike. Može, leti atmosfera, stiglo leto, danas najduži dan, možemo da igramo malo, a? Ja sam... Ajmo. A tamo za parom, mužu bok su starom, su svirali rok. Odjednom se stvori, ja čujem govori, this is okay. Pogled mi sretne i kaže mi hej. Čujem nešto kao do you wanna dance, mislim da me pita da li sam za ples, I wanna dance. Oh, ja sam za ples, oh yeah. Čujem nešto kao do you wanna dance, mislim da me pita da li sam za ples, I wanna dance. Oh, ja sam za ples, oh yeah. I wanna dance, oh, ja sam za ples, oh yeah. I wanna dance. I ja sam zapravo, pa da, i lakše da se igra kad se znaš kako ćeš. E, rekao sam vam namjeru još od prošle nedelje, kažu ovaj, što više jedeš, manje se gojiš i sve ti je okej. Okay. Mada ni to nije bitno, u krajnjem slučaju bitno je da smo zdravi i živi, ali ako možemo sebi da pomognemo da što lakše prođemo kroz te traume i teškoće kada je ne nositi džemper na plažu u pitanju, onda je to bolje. E sad kažu, meni kad su rekli dolazi Big Mama ovde kod tebe u studio, ja sam rekao okej, okay, umetničko ime i vezano za neke hollywoodske franšize i tako dalje. Međutim, kada je ona došla u studiju, ja sam shvatio da je to surova realnost. Surova za mene, a za nju blagodet, zato što ćete ovoga trenutka u kadru vidjeti jednog onako onižeg starčića. Big mama. Dobrodošla. Čekaj ovako, ti ja da stanem ovde. Da, ovako. Da vam kažem, nije kome je rečeno, nego kome je suđeno. Dobar dan, dobrodošao. Samo te pitam, koliko si realno visoka? Realno 189 cm, a trenutno... Da ti kažem, pa ajde bosa da. Ovde, da se vidi da smo mi na istom. Jel imaš primjer kada hodeš ulicom, ideš kroz zgradu i kažu, momci kažu, a, vidi djevojku. Pa nisam djevojka, već sam mama. Nema veze, kako da ti kažem. Niko nam ne može oduzeti ideju da smo mladi i da ćemo zauvek ostati takvi. A ono, lepote u očima posmatrača, ne piše ti na čelu mama, piše djevojka. Izvolite, dođe ovdje, šalim se. Pozitivno reaguju, uglavnom, da. Da. Jesi se bavila košarkom ikada? Nisam, bavila sam se možda nešto baš u mladosti, odbojkom, ali genetika, na tatu sam povukla visi. Tako da sam ovako prilično visoka. Svaka čast. Kada kažeš mama... Mama, dvoje deci, Helene i Gruje. Veliki pozdrav za njih, oni mi sada gledaju. Koliko ima godina? Helena ima 6, Gruje 4 godine, tako da... Kažu najbolji period za njih, najgori za roditelje. Da, otprilike. Dobri su, u suštini su oni moja motivacija za sve ono što ja radim i zašto se zalažem. Bavim se, vodim blog Big Mama Healthy Food, delim recepte bez belog brašna, belog rafinisanog šećera i rafinisanih ulja. Malo lažeš, jel postoje recepti bez toga? Postoje, evo, svi su u mom kuvaru. Čekaj, i kako sad u ustima zvuče, sad pošto je dan muzike, kako u ustima zvuče ta jela koja nemaju ni brašno, ni šećer, ništa? Evo, spremit ćemo nešto što je baš takvog tipa, pa ćeš mi sam reći. Dobro, hoće to, ovo je poslastica, ali šta se može da se spremi, a da bude zdravo i da... Štini, zaista svi recepti mogu da se prilagode tome.
znači da se belo brašno koje je nutritivno siromašno izbegne, da se koriste integralna brašna, da se koriste neki prirodni zaslađivači ili malo kvalitetni, opet je beli šećer, nešto što takođe nema nutrijenata, što bi rekli prazne kalorije. Tako da više volim da koristim zamene poput kokosovog šećera, meda, urmi, banana, ako je tu neka nekalorijska zamena, onda eritritol, steviju i tako dalje. Kada su ulje u pitanju, moram da kažem da sam alergična na zejtin. Zejtin? Da, zejtin, znači, to je... A šta koristiš mešta? Maslinovo ulje, kokosovo ulje, svinska mast je odlična. Eto, ako neko smatra da je ovo možda skuplje, da ne može da priušti, može sigurno svinsku mast sebi da priušti. Promenila su se ta istraživanja naučna koja su ranije svinsku mast stavljala na neku crnu listu. Danas je ona... aktualna opet, te zasićene masti koje su u njoj zapravo su vrlo stabilne na visokim temperaturama, što nam omogućava da na njoj pripremamo, pržimo i tako dalje. Isto tako je veoma stabilna na visokim temperaturama i kokosova masla, odnosno kokosovo ulje. Maslinovo je već za neke niže temperature ili za činjavanje. I sve u svemu, svi takvi recepti su kod mene u mom kuvaru koji je nedavno izašao. Harmonija izdavač stoji iza mene, moja izdavačka kuća, dostupan je u svim knjižarama u Srbiji, Bosni, Crnoj Gori. Da. I dobro. Evo, ja mislim da će prava preporuka za sve naše gledaoce biti to ako mi sad stvarno kažeš da ovo, sad ovo ovde fenomenalna slika. Nema brašna, nema laktoze, nema veštačkih zaslađivača. Znači, orašasti plodovi, kokosovo mleko, borovnice, mango, lešnici, kokos. Ja, i evo toga onoliko ovde. Evo, može pizza da bude zdravija. I samo da ti pitam, je li postoji ta ideja? Evo, Jelena, morat ću ja, šta me briga, ti si iza kamere, sad kao ja ne smijem. Jelena radi ovako. Samo da ti pitam. Ne spremamo pizza, samo polako. Je li postoji ideja da možeš da jedeš više, a da se gojiš manje. Mene je samo to i da pri tome bude zdravo. Mene je to interesantno. Ne, ljudi mešaju često kao zdravu hranu, zdraviju hranu i niskokaloričnu hranu. Dakle, ovo je zdrava hrana. Da, zdrava hrana, a količina koju pojedemo je ta koja će uticati na to da li ćemo se gojiti ili mršaviti. Znači, ukoliko smo u kalorijskom suficitu, odnosno ukoliko jedemo više nego što nam je potrebno dnevno da potrošimo, neminovno da kilogrami idu gore. Šta da ti radim? A ako jedemo umereno, znači nije problem i da se pojede, ja nisam ono zagonik da sad samo to i ništa drugo. Znači nije problem da se nekad u društvu i tako dalje, da se ne trpi, ono sad neću, ne jedem to, ne znam, ja da izbegavaju druženja, okupljenja ili nešto. Slično, znači nijedna namirnica nas neće ubiti. Ukoliko je umerena, povremeno i tako dalje, da se trudimo bar kod kuće da onako sami sebi pripremimo, pa čak i ako je to neki domaći kolač, opet da bude u nekoj domaćoj radinosti, da nije industrijski previše aditiva i svega što nam zaista ne treba. Sutra će nam u gosti doći studiju, ima jedna nova aplikacija koja je odavde, donet će nam i drugi, koju ovako ukucaš i ona ti lepo kaže koliko si kalorija pojao i koliko ti ostaje do kraja dana. Pa čak i ako hoćeš tu zdravu hranu da zameriš sa nečim mrsnim, ona ti to odgonetne. Šta ćemo mi danas da pravimo? Danas spremamo, obzirom da je krenulo leto, nešto osvežavajuće, što je naišlo na odličan odziv kod mene na profilu. Ljudi to jako vole. U pitanju je Snickers mus. Može... Tri u jedan. Tri u jedan. Rekla sam ti da ćeš uživati. Hoću. Snickers mus može biti i sladoled, ukoliko se malo odstoji u zamrzivaču, znači da se zamrzne. Potrebne su nam dve banane, sečemo ih na kolutiće. E sada, nama tehnički to trenutno nije moguće da izvedemo, ali ove banane bi bilo dobro da se zamrznu u zamrzivač pre korišćenja, tipa sat, dva vremena, ovako se sečemo isto na kolutiće, porađemo ih na neku tacnu da se ne dodiruju i zaledimo u zamrzivač. Zatim dodajemo kikiriki puter. To ovo što znamo iz onih hollywoodskih filmova, nikad mi nije bio jasno. Možemo da ga napravimo i sami, to je moj kikiriki puter. Znači, samo blanširani kikiriki zagrejemo malo u suvom tiganju da
dostigne neku temperaturu i blendamo u secku, samo malo strpljenja. Znači, blendamo, on se ovako na ivicama kao lepi, nekom špatulicom to samo oborimo na nožiće i blendamo dalje i, znači, u nekom trenutku, posle nekih 7-8 minuta, zavisi od jačine blendera koji koristimo, dobijemo jedan takav savršen gladak kikiriki puter bez ičega, jer ovi industrijski kupovni, ukoliko ne znamo da gledamo sastav i tablice proizvoda, umeju da imaju i šećer, i suncokretovo ulje, i svašta nešto. A, bravo, dobro. Tako da je ovo... Znači, sad posle ovoga idemo ove. Dakle, kašika kikiriki putera. Zamislit ćemo da su ovo zaleđene banane. Ne moramo da zamislimo. Da, apsolutno je i ovako... Proći će one i kao nezaleđene. Dobro. Dodajemo kakao. Ovo je sirovi kakao, organski. Zašto koristim njega? Zato što ovaj kakao koji inače kupujemo u prodavnicama je prilikom pakovanja termički dosta obrađene visokim temperaturama i zapravo izgubi sve one hranljive materije koje kakao sadrži u sebi. On nešto što bih najlepše istakla od kakao, to je da utiče na naše hormone sreće. Tako da, to je ta tajna čokolade i zadovoljstva koje nam ona pruža. Ovo je biljno mleko. Koristim organsko sojino mleko. 65 ml je dovoljno, pošto ove banane nisu zaleđene, nama će možda trebati i manje. Znači, to je sve. Dve banane, jedna kašika kikiriki putera, pola kašike kakaa i 65 ml biljnog mleka. To sve izblendamo. Sada zbog buke to nećemo raditi u emisiji i dobijemo ovako jedan mus koji sam ja samo još malo ukrasila seckanim lešnicima i pistaćima. Sme da se proba? Hoćeš da ti serviram ili hoćeš direktno? Ne, hoću da mi se pa kad već mogu da budem gost u svojoj emisiji, zašto? Da ti pitam nešto. Sad kad gajiš svoju decu i kad treba da se prema toj stvari postaviš, daj da se što zdravije hrane, daj da ih nekako uputim u to kako će oni sami sa sobom. A znamo da deca ponekad kaže, ja vidi ovaj restoran, to svima tamo, ona igračkici. Kako s tim? Šta radiš? Gde nalaziš meru? Iskreno moram reći da je dosta zavisi od samog deteta. Imam dvoje dece, devojčica je vrlo zainteresovana da sve to čuje, vidi, da me sasluša, da prihvati moj savjet, sugestiju i da proba sve ovo što ja spremam. Za sina ne mogu baš toliko da se pohvalim. Ipak i to je jedan balkanac, ovaj raste. To vređaj, dobro. Nije vreda, mala šala. On ne mogu da kažem da sve to rado prihvata, ali mislim da gleda moj primjer da će sigurno to u nekom trenutku njemu probuditi interesovanje. Je li im braniš da jedu ono što deca? Ne branim, zato što će otići kod drugara, drugarice i onda će biti ono, bože, da li on dete to daje nešto kod kuće da jede. Šta im spremaš za doručak? Za doručak? Ako već jedu kod svoje kuće. Da, uglavnom ovsene kaše, to je nešto što deca jako vole, to možemo vrlo jednostavno kući da pripremamo sa dosta svežeg voća, med i tako dalje, neki dodaci. Zatim uvek su tu neke pitice od integralnih kora, proje, palačinke, američke sa borovnicama, na primjer, integralne palačinke, baš tako. I sve to može u zdravijoj varijanti. Domaći krem napravimo od lešnika, urmi, kokosovog ulja. Bravo. Ručak je uglavnom... I sad samo mi to još reci. I sad sve hoćeš zdravo, sad sve ne mora, sve može ovako. I dođe nedeljni ručak i mi smo navikli taj nedeljni. Pa prvo to je supa, pa švaba. Nije problem. Kad bi bio samo jednom taj jedan nedeljni ručak, apsolutno ne bi bilo problema. Ovih 6 dana i ovaj doručak i večer od tog dana kad je ručak, da tu obratimo pažnju. Znači, ne treba sebi praviti te blokade u glavi i neku krivicu osjećati kada pojedete nešto za što mislite da nije dovoljno zdravo ili nutritivno bogato, Bože moj. Dobro. Kako, kad imamo vreme? Daj mi samo da vidim ovo. Kako to? Ajde, veliki test. Gledaj, Jelena, gledaj me i uživaj. Fenomenalno. Ali podsjeća na Snickers? Fenomenalno. Znaš što, mene... Kiriki puter daje tu notu. Mene podsjeća na ove... na ove bobičasto neke plodove i ima fenomenalan taj ukus koji se tek ovdje raspoznaje. Banana daje ovaj tu kremastu strukturu. U suštini možda neka zamena može da bude mango koji se isto tako zaleda i na kockice, može da bude avokado pa da se doda i još neki zaslađivač jer banane i mango jesu već prirodno slatki, avokado ne. Kikiriki puter, ukoliko neko ima alergiju, može da zameni bilo kojim puterom od orašastih plodova. Hoćemo da kažemo Instagram?
Instagram profil Big Mama Healthy Food. Big Mama Healthy Food. Ja probao, meni, što se kaže, zdravo. Ne mora. Hoće malo da sviramo nešto, da pevamo, može? Ajde, ajde. Hvala ti puno što si bila naš gost. Hvala puno na pozivu. Gde ćeš, ili planiraš negdje da ideš na leto? Da, svakako. Pa vidjet ćemo gde nas put odnese. Još ne možemo da planiramo, sa malom decom se nikad ne zna. A, dobro, dobro. Idemo na muziku i onda još malo završavamo emisiju. Hvala ti puno. Hvala vama.